Ne možeš mi toliko puno. Ćao svima! Dobrodošli u naš novi video. Danas, kao što vidite po naslovu, radimo... Šta mi je u ustima? Nemojte shvatiti pogrešno, za danas će nam trebati i ovo, da ne bi vidjeli šta protivnik daje meni usta, to jest ja njoj. Ne shvatite pogrešno. Krećemo u video. Idemo na papirmana kaže, puna papirmana kaže. Ako budeš gledala moje... Ajde, neću gledati. Ti nemoj da viriš, prevaranj. Ja odvratim, jel imamo vode ovdje? Nismo vode. Nema. Ti, a brate, ti si bezobrazna, ja se tebi dao sve lijepo. Ja sam tebi lijepo. Sa, kad moja da... mama je te spasila. Kad mi da Pavlo, ako brate, zgrozit ću se. Nije Pavlo, kaj. Mogu da pomirišem? Ne može, nema. Nema mirizanja. Lijepo. Lijepo ti je. Mogu će jedan dobiti. Kako je lijepo? I mogu kao, sličan kao Rafael u kuglici, a ne? Ja ne znam. Majke, ne znam šta je to. Gdje mi još malo? Kao neki ljudi, mlečni, on je lud. Kao neki mlečni proizvod. Pa ne, šta misliš, šta je? Na, stvarno ne mogu da provalim, tipa... Pavlaka za kuvanje. Bleee, stvarno? Da. Spremna? Ne. Jel si spremna, iskreno? Ne. Ne? Ovo će ti biti jako gado. Joj. Ne gledaj moje. Ja obojim se. Čekaj, da ja prvom kako... Uuuu! Ja se tebi dao sve lijepo. Vidoče. Hvala. Molim te. Ajde, zinu. Nemoj previše. Evo, odsuo sam. Čujem da je nešto tako. Ajde, ja ću polizati. Ne možeš da poližeš. Što pljuješ, brate? Šta je to? Limun, tus. 1-0 za Marinu. Kako možeš toliko da mi staviš? On nije puno. Jesi spreman, bo si spreman, si spreman, sam spreman sam. Jel uff, nešto je garanto, jel odvratno, brate? Ovo je nešto što pogodavaš. Znači si ispila, sarkastičan si, jel da? Ajde, ne gledaj u mene, idi gledaj u pa kako ja gledam u tebe? Daj mi da pomirišem. Ne može. Zašto? Nema mirisanja. Ajde, stiv se mi. 3-4 sat. Kurkuma? Ne. Kari. Kako ti znaš? Kari. Brr, ja fuj! Ne, ne. Kako ode je dam, brati? Ja. Kako ja za njoj oda dam? Ajde. Ti si sve nešto praškasto. Nemoj previše. Ne mogu tako. Ja, ali smrdim. Ajde. Ne pljuj, ne pljuj, ne pljuj. Ja sam sve, ja ništa nisam pljunio. Kurkuma. Jeste. Šta sad može biti, brate? Je li gadno, je li volim? Voliš. Volim ukus. Sve sam probao. Neću ti puno. Ja ušlo mi u nos! A, ljuto. Ajde, šta? Šta može biti toliko? Šta može biti toliko ljuto? Znaš da imam u nosu. Pogađaj! 3 days later. Ne. Mlebeni čili. Ljudi, ja ne znam da vi možete vidjeti šta je ovo. Because, ne znam da li će se vidjeti ovako. Znači moraš sad dobro otvoriti usta za ovo i nema pljuvanja. Nemoj. Nema pljuvanja. Nemoj mi previše. Dobro. Dobro,
Ja, fuj! Okej. Nemoj, ili majonez? Nije majonez, punim ti se. Mogu da poližem? Ne može. A molim te, puno ne ćeš mi moj. Neću ti puno. El voli? Ček, evo, odsipam. El voli? Kako, šta? Ali moraš da progutaš. Ne moram. Zdravo je, jako je zdravo. Ne, glavu malo nazad. Eta. Skloni jezik. I otvori usta. Ne pljuj, ne pljuj. Jajem, žumance. Normalan. Ovo će pogoditi sigurno. Nemoj da gledaš, ako lijepo. Ja obožavam, ajde. A otvori usta. Marmelada, brat. Nije. Džem. Do čega? Kaj si? Ne. Aj dobro, dresk. Sad ja. Ja nisam toliko dobar. Znači još jednu ja tebi, jednu ti mene. Dobro, evo ga ti neću puno, zini. Od ja, otvori. Šta je to? Šta je? Si dobro? Ne možeš mi toliko puno. Ali muntus. Si dobro, si zacrveno, hoćeš vode? Kako da budem dobro? Ajde, otvori oči, sad želi biti najgore. Ali, lajkujte, lajkujte ako hoćete par dva. Biće brutalan, par dva, 100%. Znači, sa još ekstremnijom hranom. Ne. Pa zini, šta jezi? Ajde, zini lepo. Grizi. Imam. Kad si da? Ovo je ukus pet shopa. U svaki pet shop kad uđemo ostavimo, znači ili hrana za kjera, u stvari nemamo to. Hrana za mačku. Da. Ti si luda, brate. Fujčina. Posljednja stvar koju ću vam dati je... Čekaj. Ovo ću mora da pogleda, da ću joj da ne budem bezobrazan. A možda prevoziš te? Ne. Možeš gricnuti. Da gricnem? Ne, ću da gricnem. Dva put gricnem, bukvalno dva puta. A moraš, onako da se vidi na kameri grickaš. Šta da gricnem? Ne mogu da ulovim, brate. Daj mi jedan onda. Dva. Jedan, molim. Ti si mi dala četiri kereće kuglice. Dvije, daj mi jedan. Evo, dve. Ali moraš da griciš, da zatvoriš usta i da se čuje gric. Šta je to? Biber! Je li jako gadno? Pa biber, kako može biti? Morate da vidite našu sobu, na šta liči. Ta-da-ta-da! Ja imam jajeta malo ovaj, počarapi, ali dobro. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se video svidio, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se. A u opisu ovog videa imate naše linkove od Instagrama i TikToka. Na TikToku smo svaki dan live, a na Instagramu često kačujemo slike. Uglavnom, ako hoćete, pišite u komentarima da li hoćete drugi deo ovog videa. I hashtag TeamVidak. Vidimo se. Ćao!